sjajna utakmica ovdje u Svilajncu, duel dva imenjaka, na kraju zaslužena pobjeda vaše ekipe. Nije bilo mnogo šansi, ali ono što ste imali, iskoristili ste. Pa upravo tako. Mi predviđali smo da će utakmica da ide u tom pravcu. Posmatrali smo u prethodnom periodu ekipu Radničkog iz Pirota, koja je u zadnje vrijeme podigla formu, a inače je ekipa sastavljena od iskusnih igrača. 6-7 igrača je gro ekipe, čini je da ih ne imenujem sada, čine, već dugo godina igraju u Pirotu, igrali su prvu ligu Srbije i zaista su dobri igrači. Moji momci su danas pokazali jedan zaista izuzetan pristup koji nas je krasio u zadnje vreme, odnosno zadnjih mjeseci, i sigurno smo i iz tog razloga tu gdje jesmo. Ja sam pre utakmice rekao momcima da su oni već mnogo toga uradili, pokušao sam da ih rasteretim. Rekao sam da ključna stvar treba da će biti koncentracija i da će utakmica da se prelomi u drugom delu drugog poluvremena. Eto, da budem iskren, malo kao pogodio sam. Nemam šta drugo da kažem, srećan sam. Evo, žurim kući gostima Svetog Luku, slavim. Tako da, čestitke. Hvala puno i sretan slava. Hvala. Očekivanja u narednom delu prvenstva, dva gostovanja i posle dočekujemo ovde trajal iz Kruševca. Pa nije fraza, imali smo i prošle nedelje utakmicu sa ekipom koja je poslednja na tabeli, izuzetno teška utakmica, zaista je ova liga izuzetno, izuzetno ujednačena. Nas sada očekuju dva izuzetno teška gostovanja. Hajduk Veljko je ekipa koja je podigla formu, takođe je sastavljena od nekoliko iskusnih igrača i sigurno će nam biti izuzetno teško. Posle toga imamo još jedno gostovanje, isto jednoj odličnoj ekipi iz Kruševca, ekipi fudbalskog kluba Meševo. I zadnje kolo ovde dolazi lider na tabeli Trajal i mislim da će to biti zaista onako jedna meč za uživanje. Ali ove tri utakmice su zaista teške, idemo mi utakmicu po utakmicu pa vidjet ćemo dokle stignemo. Hvala puno. Puno hvala.